Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Sveta tajna braka podrazumeva zavetovanje na ljubav pred Bogom do kraja života i predstavlja jedan od najsvetijih činova u hrišćanstvu. Smatra se da se crkvenim venčanjem priziva blagodat Duha Svetoga koji se jedinjuje u jedno biće, muškarca i ženu koji se vole. Crkveni brak daje mogućnost da supružnici svakodnevno i tamo gde se ne slažu praštaju i mole za oproštaj. Nakon 15 godina građanskog braka, baletski igrači Katarina i Milan Gromilić venčali su se i u crkvi i time svojoj ljubavi dali novu krunu večnosti. Katarina Gromilić Devojački-Čanković rođena je 18. aprila 1983. godine u Beogradu. Diplomirala je u baletskoj školi Lujo Davičo, smer klasičan balet 2002. godine, nakon čega dobija zvanje balerina, diplomirani igrač klasičnog baleta. Iste godine postaje stalni član baletskog ansambla pozorišta na Terazijama, gde radi i danas. Ostvarila je brojne solističke uloge u predstavama La Capinera, Kiss Me Kate, Chicago, Noć mjuzikla, Sweet Charity i drugi. Učestvovala na mnogim koncertima od Andreja Bocellija do Zdravka Čolića i ostalih stranih i domaćih zvezda, a nastupala je i na televiziji. Koreograf je najuspešnijih srpskog kabarea Lafayette Kabaret Klub. Godine 2009. diplomirala je na Filozofskom fakultetu smer andragogija. Tokom studija zainteresovala se za pedagogiju, što je rezultiralo otvaranjem škole baleta Katarina Gromilić 2017. godine, namenjenu deci uzrasta 4 do 11 godina, kroz koju je spojila ljubav prema baletu, ali i pedagogiji. Milan Gromilić rođen je 6. septembra 79. godine u Beogradu, a ima i godinu i po dana mlađeg brata Nebojšu, takođe baletskog igrača. Milan je završio nižu muzičku školu smer gitara. Od malena se bavio raznim sportovima, a u 7. godini krenuo je na časove folklora. Kada mu je prerano preminuo otac Mirko, prekinuo je sve aktivnosti osim folklora i završio je srednju grafičku školu. Godine 99. izabran je na audiciju u pozorištu na Terazijama, iako nije imao završenu baletsku školu i otad je stalni član pozorišta. Konstantno napredujući, 2004. godine Milan postaje solista baleta matičnog pozorišta, a paralelno je radio i baletske predstave u Narodnom pozorištu. Usavršavao se u prestižnoj američkoj školi kod Četa Vokera 2008. godine, a nadomak je diplome na Institutu za umetničku igru odsek koreografija. Radio je koreografije za televizijske show programe raznih formata, pa i za Euroviziju, filmove, reklame, muzičke spotove i koncerte raznih domaćih zvezda. U svojoj matičnoj kući radio je koreografije za mjuzikle Victor Victoria, Sweet Charity, Inside Out. Godine 2012. bio učesnik televizijske emisije Survivor. Godinu kasnije radio je sa rumunskim producentima i rediteljima, dobitnicima Zlatne palme u Kanu, na filmu 6.9 Richter. Sarađivao je sa Emirom Kusturicom na filmu Mlečni put, a radio je i kao koreograf u predstavama Dušana Kovačevića u Zvezdara teatru. Od 2019. godine art direktor je srpskog kabarea Lafayette. Osim što decenijama dele pozorišne daske, Katarina i Milan Gromilić plešu u ljubavi zajedno i kroz život. U građanskom su braku od 2008. godine, roditelji su tri devojčice, Lare 2009. Hane 2010. i Maše 2006. godište, a posle 15 godina ljubavi zakljeli su se jedno drugom i pred Bogom na večnu ljubav. Veliko mi je zadovoljstvo što imam danas priliku da vas ugostim. Moji dragi gosti, bračni par koji deli scenu već 15 godina, ljubav, prijateljstvo, svakodnevicu, saputnici, saborci, najbolji prijatelji Gromilići, dakle baletski igrači i koreografi. Dobrodošla Katarina, dobrodošao Milane. Hvala. Hvala najljepše. Vi ste, dakle, prepoznati i u Srbiji, a u inostranstvu kao veliki profesionalci, da kažemo, najistaknutiji baletski igrači u našoj zemlji. Šta je za vas pojedinačno balet značio i šta znači dan danas? Dakle, oboje imate preko 40 godina keti od skoro. Da li je teško biti u toj profesiji? Kada se profesionalno završava, da kažemo, vaša karijera? Šta su vam izazovi, šta su prednosti i šta su nedostaci vaše profesije?
Izvolite. A mogu da kažem, prvo školovanje za baletskog igrača traje 8 godina. Znači ti ideš prvo 4 godine u osnovnu baletsku školu i 4 godine u srednju baletsku školu svaki dan. Znači školovanje je svakodnevno da bi dobio diplomu klasičnog baletskog igrača. Ja sam uporedo išla i normalno u osnovnu školu i posle 4 godine u srednju, mada sam uvek imala neki plan B. Nisam sebe videla, u stvari prvo kao i svaka mala devojčica sanjala sam da budem beli labud, jer zbog toga i kreneš na balet, da ti budeš ta glavna balerina i da budeš bela labudica. Međutim, to je jako retko da se desi, na 10 godina se postaje prvakinja baleta. I onda kad sam ja to shvatila u nekim svojim tinejdžerskim danima da je to mnogo teško i da ja jednostavno neću moći da budem taj beli labud, prvo zbog svoje visine. Ja sam bila na korak i da odustanem od cele te umetničke priče i ispremala sam se za fakultet. Međutim, sudbina je htela da ja uporedo i sa fakultetom se zaposlim u pozorištu na Terazijama koje gaji musical kao žanr. Znači, u pozorištu na Terazijama ti igraš i balet klasičan, i moderan, i savremeni, i džez, i moraš i da stepuješ, i da pevaš, i da glumiš, svašta nešto. I meni to u početku nije me zadovoljavalo, te neke moje potrebe. Nisam baš bila oduševljena kada su me pozvali, iako sam ja njima ovako izgledala baš za pozorište na Terazijama, ja to tada nisam shvatala. I meni je to bilo dobro, ajde vidjet ću, ja ću da malo studiram, pa ću malo da radim i vidjet ćemo gdje će me to odvesti. Nisam imala neke planove, međutim ja sam se zaljubila u taj žanr musical i iz ove tačke i perspektive sam presrećna kako mi je ta moja karijera izgledala i dalje izgleda. Ali osim što si se zaljubila u balet, zaljubila si se i u tvog aktualnog supruga, o tome ćemo nešto kasnije. Ja sam preskočio, mogu što se baleta tiče. Preskočio sam tih 8 godina i drugih 8 godina. Ajde da kažemo, slučajno, ali ništa nije slučajno u životu. Tako ni moj odlazak u pozorište na Terazijama, tadašnji teatar te, na nagovor prijatelja svog, ja sam otišao na audiciju, jer tada probe folklora, pošto se ja bavio folklorom, nisu postojale, bilo je bombardovanje i tako dalje. I ja 99. pod sirenama polažem audiciju, prolazim audiciju i počnem da radim. Iako se nikada nisi pre toga bavio baletom? Nikada se nisam bavio baletom. Ja se doduše bavio karakternim ciganskim, ruskim igrama i tako dalje. Ta vrsta folklora bila. A musical kao musical je imao tada, teatar Tene, ovo što je danas pozorište na Terazijama, je imao je svoj balet. I u tom trenutku je, na primjer, igrana predstava Violinista na krovu, koja je ruska tema zapravo. I na audiciji sam polagao rusku igru. Tako da sam dobro prošao. Šalim se, nego Radomir Vučić, tadašnji šef baleta, je nešto video da postoji. I mi to možemo danas sa ovim iskustvom da kad pogledamo neko dete i vidimo da nešto ima u tom detetu, onda je samo rad. Onda je, naučit ćeš tehniku, naučit ćeš sve, ali postoji to neko zrno umetnosti koje telo emituje dok igraš. I onda ti kao neki iskusan i igrač i pedagog možeš to da vidiš i da kreneš to da radiš. Tako i rade video i zato me je i uzeo. Izvinite što sam te prekinula, u jednom i u drugom slučaju ste vi zapravo sudbinski došli na daske koje život znače, dakle ti koji nisi bio baletski igrač, ti Katarina koja si odustala od svog, da kažemo, sna iz detinjstva. Sad iz ove perspektive, da li biste sve ponovo i šta je to što vam je najteže u vašoj profesiji? Eto, tu su česte i povrede, tu su česte i fizički je iscrpno, zbog toga se i ranije baletski igrači penzionišu, ali tako, šta su to prednosti, a šta su nedostaci vaše profesije? Ja ovako, kao što sam malo rekla, kad pogledam iza sebe, ništa ne bih menjala, zato što sam se pre svega naigrala. I to mi je, sad da mi neko kaže prestaješ, ja bih rekao dobro, bila bi mi mirna duša, jer sam dala sebe celu na sceni i toliko puta smo igrali, toliko, pa to je bukvalno bilo skoro svako večer, imaš neku predstavu ili nastup, tako da je moja duša mirna, ispunjena umetnički, potpuno. Sam se naigrala. To su znači neke prednosti gdje si se školovao za to, radio to sa puno ljubavi, pre svega.
i predanosti. Mane, povrede, ima povreda, ali to isto zavisi i od nas samih koliko mi sebe uspevamo da sačuvamo. Znači, ti ćeš se ređe povređivati. Prvo, ako ti je genetika takva da se povređuješ, ti ćeš da se povređuješ koliko god da vežbaš i koliko god da se trudiš i čuvaš, tebe će povreda naći nekako. Međutim, ako ja srećom nisam imala povrede mnogo i to što sam imala, to je bilo beznačajno. Nisam imala neke bolove, iako znam moje mnoge kolege da su se mnogo mučile, mnogo patile. Ja bi sada već trebalo da sam za 2 godine u penziji po starom zakonu, međutim, taj zakon nikako da se desi. Dakle, u 42. se penzionišu. U 42. su nekada moje koleginice odlazile u penziju, međutim, to sada nije tako, sad se igra mnogo duže, što je nama strašno, jer zamislite sad nekog vrhunskog sportistu da sa 45 godina i dalje igra, na primjer Đoković, igra tenis sa 50 godina. Ali pretpostavljam da i dalje imate energije, kondicije i snage. Pa srce hoće. Da, ali telo... Ali telo malo... Znaš šta, ako se osvrnem šta sam uradio do sad, sve bih ponovo i sve bih ispočetka. I ne želim ni jednog dana što sam baš odabrao ovo. Ali znaš zašto? Zato što ja nemam posao. Postoji jedna divna rečenica, kaže, Konfučije je rekao, ako nađeš posao koji mnogo voliš i koji te ispunjava ljubavlju dok ga radiš, onda ti zapravo i nemaš posao. Tako da ja zaista nemam posao. Svaka radost, i sad kad pričaš i povrede i težina profesije, jeste, jako je teška profesija, ali radost kada izađeš na scenu, svi bolovi prestaju, mali milion puta si igrao i sa temperaturom, i sa prehladom, i sa istegnutim nekim ligamentom, tetivom, mišićem i tako dalje. Ali tih, ne znam, sat, dva, tri, koliko si na sceni, sve nestaje. To je neki hram, to je neka crkva u kojoj se ti nalaziš gde ne može ništa da te dodirne. Gde si ti, bukvalno, kada si na sceni, ti publici poželiš dobrodošao u moj hram. Jer ovde se ja osjećam najbezbednije, ovde sam ja najsigurniji i ovde je moje srce najispunjenije. Zapravo, to je jedna lepa i snažna razmena energije i vrlo upečatljivo to što vi telom zapravo prikazujete sve emocije, niti govorom, niti bilo čime drugim. Koliko to publika zna da ceni i šta za vas znači aplauz? Evo, ja sam vas toliko puta gledala, što se kaže, iz publike i znam kao gledalac da kada me dotekne neka predstava, ja se sva naježim i oči mi se napune suzama. Kako vi doživljavate s one druge strane? Pa evo, ja sam imao tu i taj jedan divan moment u predstavi La Capinera, kada se gasi muzika skroz i bukvalno čuje se samo moj uzdah. Kako ja dišem i kako se pokrećem, tako da sam osetio, jer publiku za ovih 30 godina nikad nisam video. Meni je fascinantno kad neko od kolega kaže u četvrtom, petom redu sedi taj i taj. To je meni fascinantno. Jer ja uđem u taj svoj svet i ne postoji ništa. Ali se osjeća ozbiljna energija. I desio se moment dok sam igrao i sad taj... Ja sam pravio ritam svojim dahom, zapravo. Osjetio sam publiku koja udiše kad ja i izdiše kad ja. I to je prelep osjećaj. I onda nekako, aha, tu ste sa mnom, ste, u priči ste. Ja dobro to radim. Ali ne razmišljaš ti o tome u tom trenutku. Što se tiče samog poklona nakon 2-3 sata igranja i predavanja sebe celog, ja imam jednu potrebu. Ja kad izađem na poklon i kada spuštam glavu, ja u sebi izgovaram rečenicu, hvala vam što ste mi dozvolili da vam prikažem svoju umetnost. Jer to i jeste zahvalnost naša, jer mi samo na toj sceni možemo da prikažemo šta smo. Mi smo sad Katarina i Milan, ali tih 3 sata mi nismo ni Katarina ni Milan. Mi tumačimo neke priče, izbacujemo neke emocije koje pokreće muzika i tako dalje. Zato i jeste teško biti igrač i pokrenuti publiku, zato što, kao što si i rekla, mi nemamo
reči da ti kažemo, e sad me nešto boli, sad patim i tako dalje, nego to moraš telom da iskažeš. Da li je, Katarina, za vas zapravo vaš performans i neka vrsta meditacije? Milan je malo čas spomenuo da se on naprosto, da kažem, uživi u tu ulogu senzacije i odnosa sa publikom. Da li možeš da poistovetiš ples sa meditacijom, sa molitvom ili sa nekim doticanjem same suštine unutrašnjeg bića? Pa često se desi nešto posebno na sceni i nije uvek isto. Znači, jedna predstava može da bude drugačija, ako se izvodi 50 puta, svaki put da bude drugačija i nije uvek posebno, na primer, za mene. U nekim momentima se zaista desi nekakva magija koja ne može rečima da se opiše. Evo, sad ti mene da pitaš šta je to, ja to ne znam šta je. Ali to je nešto kao da si u nekoj drugoj dimenziji. Potpuno izađeš iz sebe i neka energija te obuzme uzvišena. Kao da nisi tu. Kao da si, ne znam, potpuno neka druga dimenzija i to je stvarno, to se dešava nekoliko puta, na primjer, u karijeri. Meni barem, pričam samo u svoje ime, da mi se desilo nekoliko puta da je to bilo nešto čarobno. I za to se zaista živi, za to umetnici žive. Da li ti se dešavalo na velikim koncertima sa velikim stranim i domaćim zvezdama, sa Bočelijem, ili je prosto pozorište to koje podržava magiju? Šta je intenzivnije? Potpuno su drugačije energije. Ja volim masu, ja volim stadione, ja volim velike koncerte, ja volim i pozorište. Znači, potpuno su dve različite energije. Neverovatno je, znači, igrati i na Ušću, i u areni. Sa Bučelijem je bilo specifično zato što je nekako odgovornost meni bila. Prvo kada su nas pozvali, ja nisam mogla da verujem. Kao zašto baš mi? Zbog čega mi? To je bilo baš, su nam i biografije dosta studirali. Da li smo mi ti koji treba da stojimo na toj sceni? Kada su nam potvrdili, ja sam se osjećala zaista toliko počastvovano i bila mi je velika zaista čast da stojim pored jednog takvog svetskog umetnika koji je najskromnija osoba koja postoji. Neverovatno, ali svi zaista ti veliki umetnici što su veći, to su skromni i onako na zemlji. Bila je velika čast stajati, slušati taj glas i uživati u toj magiji njegovoj. Znači, zaista i ta publika koja je ono bukvalno disala sa nama. Nešto neverovatno. Spominješ skromnost, stičem utisak i poznam vas već prilično dugo da ste i vi takvi. Dakle, da niste dopustili sebi da vas sve lepo što vam se dogodilo profesionalno uznese, što se kaže, a verujem da se ni u lošim trenucima ne unizite. Milane, ti si imao jako rano jednu nesreću životnu, a to je da si sa samo 14 godina ostao bez oca. Kako si prošao taj period? Tad si obustavio sve svoje aktivnosti i šta je to za tebe značilo u tom trenutku? Pa to je bukvalno u jednom danu odrastaš. Prestaneš da si dečak i sad moraš da vodiš brigu o majici i o mlađem bratu. Ja sam imao jedan moment. Ja sam video svog oca nakon njegove smrti i sedeli smo kao što nas troje sad sedimo ovde. I to se desilo nekoliko sati. To niko nikad nije mogao da mi objasni, a on je bio realan kao vas dve sad. I ja sam postavio par pitanja svome ocu tada, zašto je to kao i svako dete koje pita roditelja svog zašto je to moralo da se desi, zašto to... Da je on rekao, to je tako sada, a... Ti si sad taj koji će biti glava porodice. Ja kažem, ne, to je tvoja uloga, to ti trebaš da radiš i kako sam se okrenuo, on više nije bio tu. To je bio neki san ili... Ne, to je bila java. Ja sam sedeo na klupi, a posle sam saznao, pošto je on radio na VMA, to se dešava sve na VMA, to se i zvala Mirkova klupa. On je uvek tu kada je pauza, ne sedne na tu prvu klupu i ja nisam seo na tu klupu, nego sam otišao na neku dalju klupu da dete prihvati to da je izgubilo oca, jer bukvalno ni 15 minuta pre toga su nam rekli da je preminuo. I ja sam, ne znam zašto, otišao na tu njegovu klupu. Nešto te je vuklo. Tako da, nešto postoji. Ja i dan danas ne postoji ni jedna premijera. Nažalost, on nikad nije video moju ni jednu predstavu, ni... Nijedan, ajde, gledao je nastup kad sam bio dete folklora, ali svaka premijera je posvećena njemu.
i znam da je tu negde oko balkona i da uživa. Da li i dalje živiš sa tim bolom ili si ga pretvorio u nešto? Pa znaš šta, ne, ja sam ga baš preokrenuo. Ti ne možeš nikad da se oslobodiš tog nedostatka. Ali ja sam preokrenuo u, sad ću ti slagati, da li 16. ili 17. godini, tugu sam zamenio radošću, u stvari radost da sam ga imao, radost šta mi je dao kao detetu, ljubav zapravo, i ja sam nastavljao da uzvraćam na taj način. Znači, to je meni bilo okej. Možda da se to nije desilo, možda ja ne bih danas sedeo ovde i ne bih bio to što sam danas. Znaš, ko zna, to sad je potpuno jedna neka druga priča, jer ne znamo. Ali izgleda da je to tako moralo da bude. Ti na neki način danas imaš i, da kažem, osjećaj da je on taj koji te od nekud čuva u određenim situacijama. Ja mislim da on sve vreme ovde. Meni su, kad su... kao gledaju ti natalne karte i tako dalje, mi je rečeno da imam jednog anđela čuvara koji me čuva za sve. Ne moram ništa da uradim. Nešto će da se reći, sve će da se... Tako da, ja duboko verujem da i dalje je tu, jer sve dok misliš o njemu, on živi. A koliko je vama generalno važna ta, da kažemo, spiritualnost, duhovni razvoj, duševni razvoj? Šta za vas to podrazumeva? Keti, hoćeš ti? Pa, radiš na sebi u svakom smislu, i u fizičkom, i u mentalnom, i u duhovnom. Pre svega, duhovni razvoj, to je neka vera. Vera, da li prema Bogu ili veruješ u neki univerzum, veruješ u dobro. Znači, ja sam religiozna, mene je to nekako usađeno iz detinjstva. Moje bake su jako religiozne, kod mene se u kući postilo, uvek ceo post. Išlo se na liturgije, išlo se na pričest. Ja sam tokom cele srednje škole svake nedelje išla u crkvu. Mada ne moraš ti da ideš u crkvu da bi imao neku veru u sebe. Prosto radiš na sebi tako što se trudiš da budeš dobar čovek. I da misliš dobro. Pre svega da misliš dobro svima oko sebe, da nisi zavidan, da nisi ljubomoran, da nisi pohlepan. Prvo onih 10 Božjih zapovesti pa sve ostalo što bi se reklo. Ali prosto da budeš dobar čovek i da ostaviš neki trag dobar iza sebe. Svoje deci, pre svega kao primer, a onda i drugim ljudima da te pamte kao dobru dušu. Znači, to je za mene neka duhovnost. Milane, da li si saglasio sa svojom suprugom? Ne da sam saglasan, nego apsolutno delim znači, jako su nam slični stavovi što se toga tiče. Čini dobro uvek u životu i ne očekuj ništa za uzvrat. Generalno, kada povezujemo i umetnost i sve to, nije ni čudo što se nas dvoje bavimo umetnošću, a nismo neka druga profesija, jer ti svaki put kada praviš neku ulogu, kada radiš nešto, ti isključivo to moraš da osetiš kroz sebe. Tvoja duša mora da oseti sve te procese proizvodnje nekog lika. Ti moraš da se poistovećuješ sa tom osobom. Ti moraš da nekako sublimiraš kako ta osoba se osjeća, a onda to su neke, kako da ti kažem, neke, ne mogu ni rečima da iskažem šta se dešava u tvom telu dok ti kreiraš nešto, dok praviš, a opet postoji veza sa univerzumom, postoji konstantna veza. Ti kada šalješ pozitivne i dobre misli, univerzum samo ti vraća nazad tako. Ti ako šalješ univerzumu loše i ne dobro i ovo i ono, pa tako ti se i vraća. Tako da postoji nešto, nisam pametan da mogu mnogo da pričam o tome. Jedino što znam da dobro se dobrim vraća i osjetio sam mali milion puta. Osmehom ćeš uvek dobiti osmeh koliko god da je u tom trenutku mrko neko lice ili ti gvozdeno vrat. Dakle, put vrline je ono što ste vi odabrali da idete kroz život.
Vi ste prepoznati u javnosti, osim po vašim profesionalnim dostignućima, i kao jedan od najskladnijih parova naše javne scene. Iza vas je 15 godina zajedništva, 15 godina građanskog braka. Nedavno ste ga ovekovečili i u crkvi, o tome ćemo nešto kasnije. Međutim, nije počelo baš sve tako idealno. Ako se dobro sećam, počeli ste da radite na predstavi zajedničke pre 15 godina i tu su bile od samog starta male i trzavice i neslaganja. Kako može od te neke netrpeljivosti da se desi ovako snažna ljubav? Ne znam, kad treba da pričam o tom, imam tremu. Ne znam, evo, kad me neko pita kako je to moguće, ja ne znam koji to odgovori i šta se tu dogodilo, ali nešto se dogodilo. Nisam imala neko, čak mi nismo bili ni prijatelji. Znači, nismo bili ni drugari, mi smo samo bili kolege. Nisam ga nešto, da kažem, gotivila. Ni on meni, imali smo u stvari puno predrasuda jedno prema drugom. I eto, to je neki znak da ne treba čovek da ima predrasude. Nije sve onako kako izgleda i kako mi mislimo da neko jeste. Naprimjer, on je meni sad bio tako pun samopouzdanja, ali ja to uopšte nisam videla kao vrlinu. Ovaj čovek ima puno samopouzdanja, sigurno jaka ličnost, nego je meni to tad izgledalo, ja vidi ga ovaj. Prepotentan. Je prepotentan, pun sebe i tako dalje. Znači, moramo mi u glavi malo da promenimo perspektivu gledanja, ali dobro, to se uči sa godinama, bili smo dosta mlađi. Ne znam, tako smo počeli da se družimo, da pričamo i desilo se. Prosto se desilo. U stvari, desio se, ja kažem, nije se desila hemija, desio se uragan. Znači, ja sam se toliko zaljubila da to je bilo ili on ili nijedan drugi. Zato on kaže, ja sam birala njega. On tvrdi da žene su te koje biraju i verovatno to ima smisla. Ja sam drugarici svojoj tadašnjoj kumi rekla, budućoj, ili on ili nijedan. Znači, ako ne bude on, ja neću biti ni sa kim ceo život. Ako treba, ja ću biti sama i to je to. Eto, to je bio neki... Znači, ja ludo sam se zaljubila. Kako si osetila taj moment, on ili nijedan drugi? Pa to u stomaku nešto osetiš. To u stomaku osetiš i ja sam rekla jednu rečenicu koja, mislim, nije bila u tom trenutku koja je delovala moju drugarici kao, da li si ti normalna šta pričaš? Mi smo tek počeli onako neku vezu, ja sam ako rekla, ti znaš da ja ovde osjećam da ja njemu sad mogu da rodim dete i decu. Ja bih tom čovjeku mogla da rodim toliko dece, ja bih to baš želela. I onda ona mene ovako gledala i ubrzo se to i dogodilo. Ubrzo sam ja ostala u drugom stanju. Tako da ja sam jednostavno imala neku intuiciju, imala nešto me vodilo ka njemu, neka neobjašnjiva sila. Zaista neobjašnjiva sila. I to je bilo onako što kažeš, ljubav do koske. Ono do kraja. Ja uvek kad pričam i slušam i gledam i čitam razne neke priče i kad gledam, ljudi mnogo olako shvataju i brak i sve. Znači, ljudi se venčavaju eto da bi se reklo da se neko udao ili oženio ili eto da se ispune neke društvene norme. Ja se nikad u životu ne bi udala da nisam osetila takvu ljubav. Nikad. Čak se možda ne bi mi ni venčali, nego ti si hteo, ajde, da ne moram da kažem u bolnici, da, dete je moje, pa kao, ajde da se registrujem. Dakle, zapravo, ti si vrlo brzo, nakon što ste počeli se zabavljati, ostala u drugom stanju. Jeste, potpuno ne planiram. I to je nekako bila sudbina, je li tako? Jeste, ja sam to shvatila kao blagoslov. Ja sam to shvatila, tu trudnoću jednostavno. Nije bilo straha i bojazni, ipak se ne poznate dovoljno, ne znate da li će... Znaš šta, ta pitanja su došla posle. Da. Ta pitanja i jesu došla posle i sećam se, što si ti bila treći možda mesec trudnoći i nas dvoje šetamo našim krajem tada i kažemo, pita Keti, pa kako ćemo? Mislim, mladi smo, nemamo ništa, nemamo tanjer, viljušku, kašiku, nož i kaže, ne znam, nekako kako su mogli i naši, tako ćemo i mi. Nismo ni glupi, ni nesposobni, pa ćemo nekako da se snađemo. Ići će valjda to sve nekako svojim tokom. I stvarno jeste tako. Znaš, ljudi žele danas da se situiraju, da ja stavim krov nad glavom, da zaradim ovo, da ovo, da ovo, pa će onda doći deca. Ne, ide to sve zajedno. Znači, treba samo imati hrabrosti i krenuti. Hrabrosti i volje. Pa ne, volja je naravno najveći pokretač, ali danas su ljudi izgubili hrabrost da se upuste u to, da se upuste u život, da odrastu. Znaš, kao enoga mladić kod mame i tate ima 32 godine, molim, šta ćeš kod mame i tate? Da li me razumeš, sve više i više se pomera ta granica, ono, bit će mladić sa 40 godina. Ili moramo da steknemo sve uslove da bismo oformili porodicu? Nikad nema idealnih uslova, nikad.
Ali vas je, što kažeš, sila vodila. To je strast ujedno, verovatno. A obično tamo gde je mnogo strast ima malo razuma. Kod vas ipak to nije bio slučaj. Dakle, bili ste... Mi smo prvo bili toliko zaslepljeni jedno drugom, znači zaluđeni. To je bilo onako kao neka... Ja ne znam. Baš je bilo prelepo. Ni na zemlji, ni na nebu. Onako, totalno bez plana ikakvog za život. Bez ikakvog plana, bez ikakve vizije, bez ikakve... Potpuno smo onako krenuli... Samo imamo ljubav i to je sve što nam je potrebno. Mi smo hteli da krunišemo, kad si ispomenuo, nismo hteli ni da se venčamo, niti bilo šta. To je to. Šta ima? Evo ga gore, on je aminovao, mi smo toga svesni i tako dalje. Onda dođe moment kad ti dođe socijalni radnik i kaže, pa morate kod mene u kancelariju priznate dete. Molim? Ne moram. Idemo, uradit ćemo. Katarina je bila u devetom mesecu kada smo mi u opštini otišli. Što bi se rekao registracija? Da se registruje. To je registracija. Znaš, a onda se pojavio taj moment, bilo bi lepo u crkvi da se venčamo, da krunišemo taj brak. Pa je onda bilo, ajmo sad, petogodišnjica braka, pa onda nešto se... Pa ajmo za deset, ne, rekao, sad ćemo da... 14. godina, mala matura braka, što bi se reklo, i ajmo sad. I tako se ide. Da li si ponovo zaprosio Katarinu? Nisam je ponovo zaprosio. Ne, mene nikad nije zaprosio i meni je drago što nije. Ja nešto iskreno... Lara je zaprosila mesto mene. Ja nisam kao devojčica uopšte maštala o venčanju, o venčanici, o prosjedbi. Meni to uopšte nije, kako obično devojčice to vole da tako zamišljaju. Ja nisam bila uopšte taj lik. Kao što nisam bila lik da sam zamišljala sebe sa decom, dok nisam dobila svoje dete uopšte. Nisam nešto primećivala bebe. Tako da te stvari meni uopšte nisu bile nekako bliske. Bila sam na mnogo svadbi. Posle su se ti brakovi raspadali. Shvatila sam da to nije suština. Suština je taj odnos. Ne moraju ljudi ni da se venčaju. Znači, bitna je ta ljubav. Ako ima ljubavi, možeš ti da se venčaš, ne moraš, to je do tebe. Da li ti to želiš? A izvini, šta si me pitala? Šta je za vas zapravo ljubav? Ja vas gledam, vi ste i dan danas zaljubljeni. Dakle, držite se za ruku, razmenjujete nežnosti. Da li je to baš uobičajeno za nekoga ko je proveo toliko vremena zajedno? I kako se taj odnos zapravo neguje? Izvini, ali on se baš tako i neguje. Nije ljubav sad kao... Mi smo mladi, pa ćemo sad, idemo zezanje, idemo ovamo, idemo namo, pa dođu deca, pa onda krene težina, mislim, težina života. Prosto moraš tu decu da odgajaš, zato si ih i želeo, ali i ta deca su nastala iz ljubavi. Samo je pitanje iz kog ugla gledaš. Ženu si osvojio, podarila ti je divno deco, i sad šta? Ne postoji. Pa ne, tek tad ulažeš. U svoju vezu, u svoju ljubav. Činiš da je konstantno osvajaš nečim. I stvarno jeste. Naravno, postoje težine svakog života, razumiješ? Mi smo se opredelili, idemo sami. Prosto idemo sami kroz sve. Dešavaju se usponi i padovi ozbiljni. Ali ako je ljubav i ako je ona iskrena i prava, ne postoji problem koji ne može da se prevazići. Ne postoji ni jedna rampa za Katarinu i Milana. Da, doći će svašta nešto kao izazov ispred nas. Pa su to, razmišljaš da, aha, kako ćemo, šta ćemo. Ali samo zajedno možemo kroz to. Jedno ne može da vuče. Znači, samo ako je taj dvojac, možemo onda zajedno. Zaljubljenost je očaravajuća i kažu da je ljubav zapravo počinje onda kada smo spremni da prihvatimo sve mane našeg partnera i da zajedno sa njima se nosimo kroz život. Kako ste vi taj prelaz između zaljubljenosti i ljubavi uslovno podneli, odnosno privikli se da tu više nema magije? Da, prešao. Ja ne znam ni da sam prešao iz zaljubljenosti. Ali nije, znaš kako, meni je to divno i čarobno, ona je i pogleda je sad. I držite se i za ruke i sad. Da. Ali onda i ustane ujutru kada je niko ne vidi, ali ona je meni tada prelepa i čarobna, kada ona kaže, joj, vidi me na šta liči. Mi kažem, ti si meni prelepa. Ona je prelepa bila i sa 80 i kusur kila kada je bila u drugom stanju. I to ne jednom, nego tri puta. Ona je najlepša bila kada je, izvini, malo mi drhti glas, ali kada mi daje tri života, a ja gledam. E, to je radost. Ti si prisustvovao rođenju sve te ljubavče. Znaš kako, meni je to otvorilo, ne otvorilo oči, ali čoveče, taj moment kada ona dariva život,
Pa ne pijedastal, ne spomenik, ne... Ne mora ništa. Razumeš? E, to je ono, pravo. I to je ono što mene mnogo danas nervira. Ta žena je kuća, a ti si samo pokrov. Ti si onaj koji štiti i koji čuva. A ona je sve. I samo ga tako posmatraj. Ti ćeš uvijek imati snagu da napraviš i ovo, i da pomeriš planinu, i da skineš mjesec sa neba za nju. Ali čuvaj to. Jer to će ti dati snagu, to će ti dati radost i to će ti samo puniti tvoju količinu ljubavi koju nosiš u sebi. Samo će ispunjavati to. Ja sam toliko dirnuta... Sviri se za ovo, ali tako je. Hoćeš da prekinem ovo emisiju? Ne, nikako. Dobro. Posle. Mene nije sramota. Ja sam baš polaskana i dirnuta što si dozvolio i meni i našim gledalcima da vide tvoju emociju i da se ne stidiš suza i dirnutosti. Zato se mi bavimo našom profesijom. Znaš što je najdivnije kada radim, izvini što sad digresije, ali ovo se desi deci kada radim sa njima u Dadovu, a oni ne znaju šta je ovo. To je potpuno normalna stvar, to je samo količina emocije koja izlazi u datom trenutku. I ne treba da je se stidimo, nego treba da je pustimo. Znaš? Hvala ti, Milan. Eto, samo to mogu da kažem i da toplo preporučim našim muškim gledalcima da uče mnogo toga od tebe. Ne moraju da uče, oni samo treba da slušaju sebe. Oni treba da su lavovi uvek na svojim poslovima, ali kod svoje žene treba da bude, samo da je ovako otvori, kaže, uzmi sve. Uzmi sve. Keti, kako ti neguješ Milana kao muškarca i kako ti neguješ vaš brak? I da li generalno partneri greše ako stave decu ispred odnosa njih dvoje ili se to nekako neminovno desi? Šta je zapravo recept za takav brak i takvu ljubav kao što je vi imate? Znate šta, nama su deca jako brzo došla, tako da... Baš sam skoro gledala i neke slike našeg zabavljanja. Mi nemamo mnogo slika našeg zabavljanja zato što smo se mi kratko zabavljali dok nije došlo prvo dete. Tako da mi ne znamo mnogo kako je živeti bez dece i uopšte ne mogu to da uporedim. Odjednom smo postali porodica sa decom. Deca ne treba da budu nikak prepreka ni za šta. Prvo ni za posao, drugo ni za odnos. Ja polazim da meni mora da bude dobro. Ako sam ja dobro, bit će dobro i moji deci. Ako smo nas dvoje dobro, bit će dobro i našoj deci. Nikad nisam zapostavila nas dvoje, zato što deca ne mogu da ti budu prepreka u tome. Ja ne znam kad slušam tako neke žene što pričaju nemam vremena za sebe, nemam vremena za odnos sa mužem, nemam vremena ni za šta zbog deteta. Meni to nije jasno. Meni to nije jasno zato što nekako sve se može. I može da se neguje strast svi 15 godina. Tako je. Nas dvoje moramo... Krenulo je sve od nas dvoje. Znači, da nije bilo nas dvoje, ne bi bilo ni te dece. Pa ta deca hoće da gledaju mamu i tatu koje se vole, a ne mamu i tatu koje se svađaju, koje se ne vole, koje se mrze, koje se, ne znam, psuju i tako dalje. To su velike traume za dete. Ja ne kažem da smo nas dvoje idealni roditelji, ali mi se jako trudimo da budemo što bolji. Znači, sigurno je da nismo idealni i sigurno je da ne postoje idealni. I da vaš odnos nije uvek idealan, verovatno. Nije. Postoji nekad svađa, rasprava. Daleko od toga, naš život nije Instagram i nije ono što ljudi vide na Instagramu i te lepe slike i mi poziramo i svi smo jako srećeni. To je daleko od realnosti. Znači, i mi umemo i da imamo krize. Ne da umemo, nego smo imali toliko kriza i toliko puta sednemo. Što Milan kaže, samo razgovor. Razgovor, nikad ne treba pod tepih ništa. Ništa ispod tepiha, ali mogu da te dopunim. Kada imaš sve ove stvari, zapravo ljubav, a malo pre sam rekao, otvara se svaki, rešava se svaki problem. I naravno, sve što ti ne prija i sve što ti je teško i nešto te, znaš, treba ga izbaciti iz sebe. Pa s kim to najbolje podeliš nego sa svojim partnerom? Ja mislim da je problem što su ljudi postali generalno previše okrenuti samo sebi. Znači, najlakše je da se ja naljutim i da kažem ja sam u pravu, znači on je ovakav, on je onakav i da to tako ja budem tvrdoglava u tom nekom smislu. O čemu to vodi? To ne vodi ničemu. Znači, mi treba da budemo tim i mi smo tim, zato smo zajedno, zato imamo tu decu, zato imamo svoj brak jer smo tim. I poenta je svega da damo sebe celog
zajedno da to uspe. Da li se diviš i dan danas Milanu, njegovom šarmu, njegovom izgledu? Da li ti njemu komplimentiraš na način na koji on to radi tebi svakodnevno? Malo čas je rekao kako da budem odlična sam kad imam ovakvu ženu kraj sebe. On je mnogo bolji na rečima. Ja stvarno nisam nešto na rečima, ne znam, evo može on to da kaže, ali ja se trudim delima da pokažem i svoju ljubav i svoju emociju i svoje mišljenje neko o njemu. Naravno, kažem, nisam sad škrta na rečima, ali nekako ne volim mnogo da pričam, volim više da mu pokažem. Jedna od potvrda je i vaše nedavno crkveno venčanje. Kako je ono izgledalo i šta je ono za vas značilo? Imali ste jednu veliku blagodat, a o tome ćeš ti nešto više reći. Jeste. Mi smo došli u hram Svetog Save. Svako ko je ušao u taj hram, mislim, svako ko je ušao u bilo koji hram ili u bilo koju crku, oseti nešto, mislim, ako je vernik. Mi smo prvo ušli u taj hram koji je onako božanstven, veliki, neki mir ti daje, neku uzvišenost, neku duhovnost. Odmah se nekako sve promeni kako uđeš, kako kročiš. I onda sam videla puno ljudi. Ja sam bila poznala šta će sad svi ljudi ovde. Meni se to nije svidalo. Šta će svi ovi ljudi ovde? Zašto baš kad se mi venčamo toliko ljudi? I onda kad sam čula koji je razlog, bila sam oduševljena. A razlog je bio da je u tom momentu kada smo se mi venčavali u hramu Svetog Save su bile mošti vladike Nikolaje i došli su ljudi da celivaju te mošti. To je bilo nešto fenomenalno i nama je naš sveštenik rekao da je to zaista blagoslov doživeti. I da je neverovatno da se to... da se to dešava u istom trenutku. I onda ja kad sam to shvatila, meni je bilo, ne znam, sve još lepše. I onako je bilo lepo, a ovako mi je bilo još lepše. Ja ne mogu samo da verujem da sam, ja mislim 45 minuta koliko je trajalo, ovako njega držala, toliko čvrsto i osjećala tu neku vezu i shvatila da se mi onako pred Bogom pretvaramo u jednu dušu. I da je to to. Znači, zaklinjemo se za ceo život pred svojom decom, pred svim našim dragim prijateljima, ljudima koji su došli da nas podrže i da učestvuju u celom tom činu. Bilo je zaista magično i meni su sve vreme bile onako pune oči suza na granici da zaplačeš od sreće. Znači ovako, sve vreme sam ga držala jako čvrsto i mislila sam gotovo, ja ću sad zaplakati, ali od neke sreće, od neke radosti, od ljubavi. Da, radosti. Od ljubavi. Baš je onako bila puno, puno ljubavi u tom trenutku. Neki moment, još smo posle pričali kao čuči na moment katarze, onako, nešto ti se dešava, sve je lepo, ti zvuci, svaku reč smo čuli. Svaku reč. Šta je sveštenik izgovorio, hor, toliko je bilo. A, na primjer, onda moment kada prošetamo, ja nikog nisam vidio. Ja sam bio samo sve vreme ta radost, osmeh je bio na licu, konstantno, i kao baš imamo, ne znam, ne sreću, nego prosto nekako vraćati se sve ono dobro što si činio tokom života. Da ti svaki taj trenutak bude još veća radost. Znači, u tvojoj radosti i... gde se nalaziš sa samim svecem koji je iza tvojih leđa, ti si došao sa idejom da krunišeš svoj brak, gde su prisutna tvoja deca, koje te gledaju onako... Za njih je to neki poseban čin, zato što su oni prvi put i prisustovali, ja mislim, venčanju, je li tako? I baš prvi put su prisustovali venčanju svojih roditelja. Znaš, sve se nekako poklopilo tog dana da bude... što bi se reklo, ljubavno delo. Evo šta čini ljubav i kako ti se vrati. Ne znam, nekako mi je ceo taj čin i sve što se desilo u hramu bilo ispunjeno radošću. Da li postoji neka posebna reč ili neki deo molitve koji vam je... Vidiš da pokušam sve vreme da tražim, da ti kažem, ali toliko ne mogu da se zakačim ni za jedno, šta god da je izrečeno, on je predivno posle i govorio, ja ću morati pogledam ponovo. Sveštenik je toliko lepo izgovorio nakon celog čina, kako se obratio i našim prijateljima koji su bili tu i nama, i koja je njegova bila radost i čast isto i zahvalnost što je baš prisustvovao i što je baš on obavio ovaj čin. Znaš, sve je bilo nekako...
ispunjeno zahvalnošću i radošću i ljubav. Kod vas je to sve nekako toliko bajkovito da deluje stvarno raritetno. Kao da je film. Znaš, kad pričaš tako kao da je film, ali stvarno to doživljavaš. Ili smo mi dovoljno otvoreni u svojim dušama da to osetimo. Znaš, ja u jednom trenutku držim ovako Katarinu i sad vidim onaj krst tamo i sve ono gde počinje cela ceremonija. I samo nisam otišao u film, ja sam i dalje Milan. Nisam ušao ni u jedan lik, ali nekako kao da ti se ovako otvara neka nazad. Bukvalno, zato i kažem, na moment kao katarzičan. Jer šta je ovo? I lepo je. Znaš, ne možeš da ga objasniš, možeš da ga tretiraš kao ljubav, što ja mislim i da jeste, jer ti se nalaziš pored žene koju mnogo voliš i vaš odnos je ispunjen ljubavlju, a ljubav ti dolazi i evo je, vidi i prihvati. E sad samo je to pitanje duše koliko je otvorena da to spozna i da oseti. Kada je u pitanju tema ljubav, mogla bih sa vama da pričam satima, međutim, približava nam se kraj. Šta bi bila neka poruka generalno za naše gledaoce na temu odnosa, partnerstva, ljubavi, vere, a da to nekako sročimo u nekoliko rečenica? Pa ja bih rekla da ljudi prestanu da kalkulišu u svemu. To je prvo i osnovno. Znači, prestanu kalkulišu. Ja ako sad uredim ovo, da li će on ovo ili ne samo u odnosima, u svemu. U odnosu prema sebi, u odnosu prema partneru, u odnosu prema deci, u odnosu prema veri. Nema kalkulacije. Nema, molim te Bože, samo kad mi treba nešto. To ne. Znači, bez ikakve kalkulacije, čistog srca i bez, što je Milan dobro rekao, bez mnogo očekivanja. Nemoj da očekuješ ništa za uzvrat. Samo dobro i dobro će se vrati. Samo dobro misli, pa onda i čini. Što se tiče vaše ključne rečenice, ona je zapravo spontanost, odnosno spontani ples, dvoje ljudi koji se vole, to je ujedno i vaša definicija vaše ljubavi i želje da tu ljubav da ovekovečite i na obredu crkvenog venčanja. Milane, šta bi bila tvoja poruka? Postoje sad mnogo, da kažemo, pametnih ljudi koji ti daju neke daj kažemo rečenice koje trebaš da pratiš, ne, ako si već, kad govorimo o ljubavlju i o svemu, prati samo svoje srce, prati svog partnera, ako je krenuo desnom, zakorači desnom sa njom, ako ti pruži nešto, vrati nazad, ali duplo, pa probi da se takmičiš u količini dobrog koje ćeš darivati. Sad kad govorim ne samo o partneru, govorim i o veri, i o ljubavlju, i o poslu, trudi se da daš uvek od sebe, da od tebe krene 200% i nemoj da očekuješ ništa za uzvrat, čak ni hvala. Hvala vam. Ipak ću vam reći hvala. Hvala vam na istini, na iskrenosti, na ljubavi koju ste podelili danas sa nama i na tome što služite kao inspiracija mnogim ljudima u vašem okruženju. Hvala tebi na pozivu, a ja ću samo reći da nikad neću zaboraviti taj moment, jer ti si zapravo prva koja je u moru ljudi 2008. godine videla to. Ti si to videla, nisi ti čula da su neki Milan i Katarina. Ne, ti si prišla, mi smo bili samo Milan i Katarina, igrači pozorišta na Terazijama i niko to nije znao, ali ti si nešto videla. Tako da postoji... Ovo što traje i dan danas. I dan danas. Hvala vam još jednom, uživala ste. Bili su ovo Katarina i Milan Gromilić, bračni par, ljubavni par, baletski par, par koreografa koji su definitivno inspiracija za ljubav, za vrlinu, za duhovnost, za duševnost i za način kako se neguje osnovna ljudska vrlina, a to je ljubav prema drugome i prema svom okruženju. Nadam se da ste uživali koliko i ja. Mi se vidimo iduće nedelje u istom terminu.